Ženski fudbalski klub Spartak zakazao je početak priprema za UEFA Ligu šampiona za četvrtak 7. jula od 18 časova na gradskom stadionu u Subotici. Naše najbolje fudbalerke kvalifikacije za Ligu šampiona će igrati u Velsu u trećoj kvalifikacionoj grupi. Prva faza priprema za ovo takmičenje biće održana u Subotici, najavio je šef stručnog štaba Boris Arasić. Drugi deo priprema planiran je van Subotice, gde će ih stručni štab uigravati za kvalifikacioni turnir Lige šampiona. Šampionke Srbije ovaj kvalifikacioni turnir očekuju u glavnom gradu Velsa, Kardifu, od 23. do 28. avgusta.